Poštovani gledalci, ekipa televizije Jasenica nalazi se u Velikoj Plani. Moderan proizvodni prostor i pogon. Kompanija i preduzeće Makaron Moda iz Turske koja je otkupila bivšu fabriku Perkon. Nekada, do samo pre nekoliko meseci, ovde je bilo sve ruinirano i zapušteno, međutim, gospodin Safet Saglam, vlasnik ove fabrike, zajedno sa saradnicima, potrudio se da obnovi proizvodnju. Kao što vidite, proizvodnja je zaživela. Radi se tekstil, rade se majice i jakne za poznate evropske i svetske brendove. Ciljna grupa je izvoz. Radnika ima, međutim, potreban je i veći broj njih da bi proizvodnja zaživjela u pravom smislu te reči. To nam je potvrdio i vlasnik ove fabrike. Proizvodnja sad smo počeli, imamo već 50 radnika, ali nam treba još najmanje sad za, recimo, za 6 meseca oko 100 radnika. Do kraja godine će biti oko 300 radnika i zato nama trebaju sada, potrebne su nama radnice za proizvodno. To je tekstilna proizvodnja, čime ćete se vi baviti i šta ćete proizvoditi? Tekstilna proizvodnja ćemo se baviti sa jakna, perjane jakne i ženske majice, muške majice i dečje program. Ćemo da proizvodimo i za cijelu Evropu, imamo onaj brend za Evropu da prodajemo robu i to. Dakle, potrebni su nam prvenstveno radnici u proizvodnji, sa ili bez iskustva, ljudi koji mogu da se uklope u vaš proizvodni program i naši gledalci će imati priliku da vide taj oglas i svi oni zainteresovani, jer kažem ovom priliku, mogu se javiti ovde kod vas u sedište fabrike u Velikoj Plani, u ulici Miloša Velikog. Da. Ima interesovanje? Ima. Koji ima iskustva ćemo odmah da uzmemo da počnemo i hoćemo da napravimo jedan program da obuku. Organizovat ćete i obuku isto. Ovi koji imaju iskustva odmah ćemo da počnu da radu. Ovi ćemo da dajemo termin da se obuku koji će se uspjeti, on će da ostanu, koji ne i tako. Radi se ovde i na renoviranju prostora, renoviranju proizvodnje, fabričnih hala. Ovde sve je bilo zaista srušeno, ruinirano kad ste vi došli ovde. Za nekoliko meseci uradili ste dosta toga što se vidi. Već završili smo, još u kraju smo, samo još onaj put ove objekte da se izradu, a unutra sve smo mašine i stare ove mašine smo imali od pere, isto smo renovirali sve i oni isto će da radu, sad je sve ne nam gotovo, samo da počnemo da radimo. U svakom slučaju, nadamo se da će imati dovoljno broj kvalitetnih radnika i da ćete početi proizvodni program kao što ste planirali. Sem za tržište Srbije, za celu Evropu? Za Evropu, da. Za Srbiju sad nismo imali program, ali imat ćemo i za Srbiju iduću. Kako ste zadovoljni sa radnjom, sa lokalnom samoupravom, sa opštinom Velika Plana? Sve je do sad sve u redu, nemamo nikakav problem sa opštinom, sa rukovodstvom, sa planom, sve dobro, sve dobro, nikakav problem nemamo dosta. Hvala vam gospodine Safete i pun uspeh. Hvala i vam. Dakle, proizvodni pogoni ove tekstilne kompanije u Velikoj Plani nisu popunjeni. Kao što ste čuli, možete svoj CV dostaviti nadležnima u fabrici Makaron Moda u Velikoj Plani, ulica Miloša Velikog broj 90. Kako smo ovde uspeli da saznamo, radnici su izuzetno zadovoljni uslovima i atmosferom, radi se i na osavremenjavanju proizvodnje i sve ovo ima zaista pravi evropski i svetski prizvuk.